Naravno, vi to nećete moći da vidite, ali dokazat ću vam. Ah, izgubila sam. Evo. Što najgore, nosim šorc od drugarice. Evako. Pošto sam ja izgubila. Evo ga šorc. Znači, bukvalno nema ga više. A meni? Ja sam izgubila. Zato što sam se naduvala, šta mi se misli. Ja sam izgubila ovom challenge-u, tako da sam skinula, evo, taj šorc. Naravno, mislim, skinula sam ga, jesam, zavarala, jesam, malkice. Ali ćete mi oprostiti, izazivam.